Probudi se da ti oči zapamtim. Noći ove kad ljubav nestaje. Kad krećem da ti se ne vratim. Kad sve naše juče postaje. Pogledaj me. I nastavi da spavaš. I onako za reči glasa nema. Da sam znala ranije otići, ne bi noćas duša bila nema. Svanut će jutro. Rodit ću se opet. Cipelom stati na neki prag novi. Tamo sa osmehom čeka me neko, neko lepši ko zna da voli. Poželeće neko ljubav moju. Ruku moju na ramenu svom. A ti dalje nastavi da spavaš. U postelji svojoj. Sa svojim snom. Bila je ovo divna Mijona Marković. Čuli ste odlomak pesme Probudi se Marka Miloševića. A čini se da je upravo naš današnji gost pronašao način kako da poeziju približi mladima i kako da govorenje stihova ponovo bude u modi. On je uspešan poslovni čovek koji odlučio da u ovoj godini svima nama pokaže i svoju pesničku stranu. Ako već niste, onda danas obavezno kliknite na Instagram profil Poezija Marko Milošević i verujte nam na reč, vaš dan će biti i lepši i bolji. I upravo je Marko ovog jutra naš gost. Marko, hvala ti najlepše što si ispoštovao trend šumarskih frizura u trećem delu emisije. To je. Sad, kako doživljavaš svoje stihove kada ih čuješ sada, kako ih govori Mijona Marković? Da li ih doživljavaš kao svoje? Pa, mnogo je teško, zato što ja zaista se ne sećam pesme kad je napišem, ne znam ni šta je bila tema, tako da me iznenadi svaki put kad čujem nekog od glumaca i pitam se kako sam ovo napisao, kad sam napisao, zašto, kako. Da li je tačno da tvoje pesme nastaju između 3 do 7 minuta? Pa tako, neka 8. Neka 8. Neka bude i 8, ova duže malo. Ja sam juče baš ispratio profil tvoj, Poezija Marko Milošević je otvoren 28. jula. Tako je. I za vrlo kratko vreme i veliki broj pratilaca i veliki broj pregleda. Da li si uopšte očekivao da će stihovi biti toliko popularni? Pa iskreno nisam. Prvo, kako je sve to krenulo, kako mi je taj koncept uopšte pao na pamet i kad sam prvo postavio, bilo je bukvalno da bilo ko čuje. Bio je plan da moja 3-4 prijatelja glumca snime po 10-15 pesama i da to tako ostane. Međutim, onda sam krenuo da pišem glumcima preko Instagrama, da ih dolazim do nekih kontakata i nikome apsolutno nije odbio, svako je uzeo po jednu pesmu. U ovom trenutku preko 90 glumaca je potvrdilo. Znači, mi smo postavili nekih 40-ak pesama, preko 90 glumaca je potvrdilo učešće u mom projektu. U kom trenutku neko ko se bavi, sad, ozbiljno je pisanje poezije, ali razumet ćeš mu što hoću da ti kažem, ozbiljnim poslom u biznisu je poslan čovjek, ti si inače u farmaceutskoj industriji, na odluči da, ja ću sada svima da pokažem kako ja pišem pesme, pošto ti već pišeš pesme od koje godine, od 11. godine? Pa, otprilike, da, od nekog 5. razreda, tad sam od oca pokojnog dobio Kiplinga Ako, uramljenog, i onda sam se jednog jutra probudio i odlučio da napišem pesmu. I to je ona prva pesma koja je postavljena na Instagramu. To je Ne znam. To je Ne znam, evo da. I onda su bile neke faze u životu kada sam pisao, a korona je nekako bila okidač i neke zadnje 2-3 godine baš intenzivno sam pisao te pesme. Kad god bih negde pročitao, svako je onako bio pod utiskom od mojih bližih ljudi. Onda sam imao stalno nagovor s njihove strane da izdam bar knjigu. Pogotovo moja supruga je na tome insistirala. Onda sam ja sledeće, prošle godine trebao da izdam knjigu, pa sam odustao, pa sad ove kao svoj rođendan. I onda sam rekao, ma ko kupuje knjige sad poeziju, retko ko. Ajmo mi da vidimo to drugačije kako. I onda iskoristio svoje marketinško iskustvo i malo to uradio kako treba za 2 meseca. Da, baš. Uspeo si da ustalasaš sve. Marija Šerifović je takođe jedna od onih koje su šerovale. Pa jeste, nekako od nje je krenulo. Kičić je snimio tu neku moju, jednu od omiljenih pesama, pesmu Bez rime. To je neka moja lična pesma. I Marija Šerifović, ne znam kako se došla uopšte do toga i podelila i mi smo za dan imali 50.000 pregleda samo na toj pesmi. I sad, za svoj rođendan si objavio zbirku poezije Kroz život dušom i ovo me podsjeća na neke knjige koje sam ja uzimao iz biblioteke da čitam. Bukvalno je takav izgled, povez, tisak. Pa jeste, ja sam to nekako radio za svoju dušu, pošto smatram da mi je duša stara.
Pa onda sam teo da sve to bude nekako retro i mene podsjeća nekako kad ovo mi je knjiga. Nekako, to je moja asocijacija iz detinjstva, još vjerojatno kao i ti, da je ovako treba da izgleda nekako prava knjiga i nije se štedelo onda kad se štampalo i to je to. I ono što želim da istaknem jeste da ova poezija izlazi iz van granica Srbije. Tvoje stihove je čitao Tarik Filipović, a rođendansko iznenađenje bila ti i Nina Badrić koja je tako pročitala neke... Pa Kaliopi iz Makedonije. Pa onda imamo iz Crne Gore Dušana Kovačevića, pa imamo Baneta Popovića, Sanju Popović, Omara Bajram Spahića. Znači imamo puno glumaca iz regije. Biće sad iz Bosne puno glumaca, tako da... Samo ćemo čuti kratko sada, bukvalno nekoliko sekundi. Ja znam da to vi pesnici ne volite kada vam tako kasapimo delo, ali samo eto da čujemo... Ne, ja volim. Možemo, čujemo da kako se Nina snašla u govorenju poezije. Odlično je. Pepeo od nas. Ljubavi se gase, s godinama prolaze i nikad ne znaš kada nove dolaze. I voliš, i patiš, i misliš prestaće, a ljubav kad prođe... Znam, srce staće. A ko da mi kaže da li ljubav je to? Znam, nije ljubav ako nije bolilo. I naravno da je ljubav jedna od... Ljubav je jedna od tema u pesmama, ali i Oliver Dragojević. Svega tu ima. Gde uspevaš da pronađeš inspiraciju? Pa, inspiraciju pronalazim u sebi i u drugima. I bukvalno se dešava da... Eto, sad budemo u društvu, ja nestanem, napišem pesmu, vratim se posle... Koje je najčudnije mesto gde je nastala neka od pesama? Pa najčudnije mesto bio auto, na primjer, u vožnji, gde mi dolaze neki stihovi, ja brzo palim telefon i onda kao brzo nešto stajem na autoput sa strane, brzo pišem stihovi, jer ako te sekunde ne zapišem, to je već otišlo, više ne znam ni šta je bila tema, tako, ali svuda, mislim, po kafiđima, restoranima, svuda. E, ono što moramo da pomenemo jeste i da ti se, pa nećeš obogatiti od svoje poezije, pošto sva sredstva koja skupiš prodajom ove zbirke idu u humanitarne svrhe. Tako, to sam odlučio, pošto ja sam već smatram sebe bogatim, jer imam čast da mi dolaze ti stihovi i da mogu da ostavim to ljudima ovde. Tako da sam ja već odradio svoj deo posla, a sad mislim da neko zaslužuje da dobije, da mu ja pomognem. Vidjet ćemo u ovom trenutku, ne znamo za šta će to biti, ali kad se završi, kad skupi nekad neki iznos veći, onda ćemo staviti to i vidjet ćemo kome u tom trenutku bude najpotrebnije, pa ćemo dati tako. Sada, znaš kako kažu, moraš da daš da bi ti se vratilo. Mi smo poklonili našem prethodnom gostu Ivanu Mihajloviću našu šolju. Ti si meni poklonio zbirku svoje poezije. Dok ti potpisuješ zbirku, mi ćemo kratko čuti još Tarika Filipovića. Marko, hvala ti najlepše što si ovog jutra bio naš gost. Hvala i ti. Još jednom, poezija Marko Milošević je mesto na Instagramu gde se nalaze tvoji stihovi. Hvala. Nadam se da će im se svideti. Hvala, najlepše. A sada samo kratko još Tarik Filipović. Cela pesma čeka vas na pomenutom Instagram profilu. Sad znaš. Sad znaš kako je ptici u kavezu. Sad znaš kako je barci na vezu. Sad znaš kako je lavu u gradu. Sad zamisli suncokret u hladu. Sad znaš kako je medved u čergaru, strastvenom pušaču kad nema cigaru. Sad konačno znaš da sve može biti i daleko i blizu. Sad kapiraš da svaki pravi brak može da ima krizu. Sad kaješ se što možda nisi šetao više.